Ajmo ti kablove počupati. Neću, ovo je kako što je bilo. Jevo, ti je shladno. Ta voda vruća, jest? A? Vruća ta voda. Da. Samo radiš, samo kuće gradiš. Vreme leti, svi ćemo umreti. Stani malo, čoveče prokleti. Nećeš ništa u zemlju poneti. Sve nas čeka, svetoga mi Petra. 2 metra bez geometra. Šta više ribati? Hm.